se to nešto sa regulativama. Ja sam Marko Vlahović, novinar Sport kluba, vi gledate Presek stanja. Fakultet političkih nauka, smer novinarski, novinarstvo i komunikologija, kako se već zove. 2012. sam završio fakultet. Dobro znam da neke stvari koje stvarno smo na fakultetu učili, mada nismo mi mnogo sad ulazili u praksu, bilo je samo do studenta koliko želi da uđe u neku praksu. Tu je bilo nekih stvari koje su danas, ja mislim, relikt. Primer, radio se mnogo promenio od tad do sad. Televizija se mnogo promenila isto. Tako da se mnogo tu promenilo. Mnogo je do društvenih mreža i mislim da i ljudi generalno mogu mnogo više da se informišu preko društvenih mreža, Twittera, Instagrama konkretno. Da li je to adekvatna informacija, to je sad na svakome da se dovoljno dobro profiliše u smislu da do tebe dolaze informacije i da znaš da ih adekvatno filtriraš, ali mnogo bolje i mnogo efektnije, mnogo i brže možeš da se informišeš na društvenim mrežama nego na pravim, onim standardnim medijima i mislim da toga tada u moje vreme na fakultetu nije bilo. Malo ste onako istaknuti u posle vreme, Marko se slika možda malo manje od predsednika zemlje od kako počeli sa Obradovićem, a Stefan je ovo drugo gostovanje od jutros na televiziji. Tako da, ali znate... Vidi, moram da ti kažem, od meča sa Bayernom i od tog petka splaslo je. Mislim da je to nešto što onako prilično mi se sviđa, jer možeš da daješ neka svoja mišljenja. Ja nisam košarkaš, nikad bio, nisam bio na mnogo košarkaških treninga da mogu da znam. Takođe postoji nešto što se zove nemanje baš svih informacija, nemaš ti sad sve informacije o svemu, pa ne možeš baš mnogo da smatraš i mnogo da se hvališ nekim svojim znanjem, ali da daš nešto, da ponudiš neku analizu nečega, to možeš. Znaš, na primer, da ponudiš analizu Sterlinga Brauna koji je pre godinu dana bio najbolji košarkaš Partizana i koji je zato zaslužio novi ugovor, da kažeš činjenicu, ne znam, da je Željko Obradović bio strašno zadovoljan njime, a da posle godinu dana on šutira cigle na kupu Radivoja Koraća i da su svi frapirani i razočarani kako on izgleda i da sedi ovako na klupi Partizana, što nije lepo, znaš. I onda, na primjer, to izneseš i, znaš, nekako volim da dajem takve uvide drugim ljudima. Centra nekoliko... 2 sata pre početka utakmice, sedeli, da. Beskrajno zanimljivo i jako mi je leglo da donosim sa ovih mesta ljudima nešto što oni ne mogu da vide niti da osete. Dakle, ti ako si, jako želiš da gledaš tu utakmicu te večeri, ranije imaš samo, upališ i to je to, eventualno pročitaš neku vest. Ali ako ti zaista 2 sata ili sat vremena pre utakmice otvoriš svoj Instagram i vidiš ovog komentatora kog ćeš tamo slušati kako ti priča neke stvari, donosi neke informacije, bilo da je to ne znam, evo, koliko jako, ovde sunce mnogo jako sija u 18:45, znači, pršti sunce, znači, bilo šta, tu postoji toliko različitih uglova iz koje ti možeš da doneseš neku zanimljivu priču. Jednom sam bukvalno, pošto sam sedeo iza prvog reda, uzeo sam papir koji stoji na prvom redu i na tom papiru piše da ti ako sediš u prvom redu na Euroligi ti imaš neke obaveze, a to je na primjer da ne smeš da posjeduješ kišobran sa sobom. Glupost, ali stvarno piše, ne smeš da imaš kišobran, zato što možeš nekoga da gađaš ili da nekome zakloniš pogled ili razne neke druge stvari i ja to sve izdeklamovao i evo, utakmica počinje za pola sata, budite tu. Tako da, meni su to neke stvari i te stvari ne mogu nigde drugde da idu nego na društvene mreže. Partizan je napravio neverovatan uspeh. S nama ovde Aleksa Avramović. Ajde, Aleksa, prvi utisci, kako je ovo izgledalo iz tvoje perspektive? Stvarno, izvanredan osjećaj. Došli smo ovde igramo protiv Real Madrida. Ne, Pablo Laso priča duže. Pablo Laso baš voli da priča. Ima ih Svetislav Pešić, njega ako pitaš, mislim, dobro, to su takvi sagovornici, prosto oduži se taj odgovor i to je u redu, ali svako od njih
najlepše, i Svetislav jeste takav, jeste da on dugo priča, ali da ti milion stvari koje ćeš dobiti. Jako dobar intervju su mi bili oni koji su bili najmanje očekivani da će biti dobri. Fenomenalno mi je bilo sa Keenanom Evansom i sa Silvanom Franciskom, jer smo seli i pričali i to su išle neke priče baš onako, baš sam bio zadovoljan posle svih tih, posle tog razgovora. Ne znam, nemam ja mnogo vremena sa njima, uglavnom kad ih daju dobiješ ih na 15-20 minuta, ali prosto otvore se, a ti nisi ništa specijalno uradio da bi oni se otvorili. Već ste došli tu da pričate o košarci i bilo je ekstremno zanimljivo i onako i značajno je isto da li će taj neko kada radite intervju da sedne, da li će biti u hotelu, da li će biti na terenu posle treninga, da li ćete da stojite, ako stojite to ne dobijaš mnogo, ali ako sednete u hotelu, što je jako čest slučaj, tu dobiješ onda najbolji odgovor. Dobrodošli na YouTube kanal Parnog Vajka, nismo od juče i dalje uživamo, radimo, pripremamo mnogo toga, mnogo lepih epizoda i nekih fenomenalnih ljudi, a jedan... Iscimao sam pivke u 9 ujutro da radim ovaj intervju. Ima ona dobra fora kao podcasti su, Srbija se deli na one koji imaju podcasti i na one koji gostuju u podcastima, jer ih toliko ima, ali i zaista i treba da ih ima zato što ih tržište i dalje traži. To je prosto, ne znam, i podcasti o košarci, i o sportu, i vidim da se gosti ponavljaju, a gosti opet govore iste te stvari i te opet stvari su ljudima zanimljive i ljudi traže te informacije i dalje traže ta mišljenja od tih ljudi koji su bili već na 5 podcasta i rekli sve isto i opet govore i opet... Dakle, jedna forma koja je sve prisutna i koja i treba da bude tako. I mislim da i u njima jeste budućnost. Možete da pričate do beskraja koliko god i da sve teme pretresete i da tog sagovornika vodiš u razne pravce, a na televiziji, znaš, ako moraš reklame, moraš da da sečeš i onda imaš mnogo veći pritisak. Lesor, sada lopta Panteru, uručenje, 10 sekundi, 9, Panter protiv Jabuselija, Panter, 6 sekundi, on završava ovo. Kevin Panter, kapiten Partizana, traži poziciju za pobedu. To je Indijanac. Ostalo je još 4 desetinke, ali Kevin Panter je pogodio ovo. Time out Real, ostale su 4 desetinke. Prošlo mi je kroz glavu Kecman, jer je Kole tad govorio vreme nije isteklo i onda je Kecman ispalio onaj šut i ja sam isto hteo da ne bude da je to, razumeš, ja kao u jednom trenutku sam krenuo slavim da je to da je Partizan dobio, a u stvari ima još 4 desetinke. Definisao sam ovo da je samo prošlo kroz mene, da nisam znao uopšte ni kako da ni naravno da nisam isplanirao kako ću ovo da uradim, ali samo kao da sam gledao na televiziji i da ja bi tako reagovao da sam gledao na TV-u. Znači, samo bi se prodrao. Ja sam kao mali još komentarisao utakmice, izmišljao neke svoje utakmice, svoje timove, ja sam tu kao nešto bio komentator i kada sam počeo da se bavim ovim poslom, to je nekako sve išlo prirodno. Znao sam kako treba i sad je to glupo da kažem ovako, ali nisam znao sve što sada znam, znaš, pre 11 godina kad sam počeo da komentarišem, bio sam naravno drugačiji komentator, manje kvaliteta nego sada, jer iskustvo je nezamenjiva stvar, ali sam tada znao kako to treba da se radi. Naravno, kroz vreme se usavršavaš. U toj nekoj karijeri mislim da sam uradio svašta, jer sam komentarisao ovo, dakle Partizan u velikom uspehu, za malo Final Fouru, komentarisao sam bezbroj Euroliga, bezbroj tih velikih mečeva, komentarisao sam Srbiju, košarkašku reprezentaciju, komentarisao sam neke moje omiljene klubove fudbalske iz detinjstva i to su neke mnogo lepe stvari gde radiš ono što mnogo voliš. To je valjda
to je valjda cilj svih nas i onda kao kažu za sportskog komentatora da kad ide na posao baš to i nije posao, već ono, ne znam kako bih to nazvao, onda uživanje, život, hobi, šta god hoćeš, a dobiješ platu za to i baš je super. Nadam se da će biti ponovo. Stvarno, mislim, i nisam znao sve što sada znam, jer